smo se mi jednaki rodili, ali vreme, mesto rođenja, materijalni status učine svoje. Kroz vreme gubimo jednakost, u očima drugih postajemo gori ili bolji. Po čemu se razlikuje deca iz naselja Veliki Rit od druge dece? Po boji kože, po tome što su Romi. Ništa ih drugo ne izdvaja. Pa, u suštini, deca ko deca. Samo što su ova deca romska, pa jedno po tome se razlikuje od ostala deca. Što su romska, ali isto i ova se igra, isto koji i ona neromska deca. Sve je to isto. I ova deca imaju svoje brige, stvari koje im smetaju ili ih nerviraju. Naravno, kao i sva druga deca. Da vidimo to, ljudi šta su bezobazni. Kada moj brat non stop trči. Nažalost, zatirkivanje romske dece postalo je sasvim uobičajena pojava. Koliko ste puta sami bili svedok takvih scena, pogrdnih reči upućenih deci koje to nisu ničim zaslužila, jer ona nisu birala život kojim će živeti. Ima tog problema da se tu zadirkuju neromska deca, diraju ovu romsku decu, pa kao tim što je normalno kao cigan i tako to, prljav i to, bude toga. Ova simpatična devojčica nije od uvek živjela u novosadskom Velikom Ritu, u blatu, prljavštini, uslovima nedostojnim čoveka. Nekada je živjela u Italiji i kao prava mala Italijanka našu ekipu obradovala je sa malim kursom ovog jezika. Buongiorno, te dobro jutro. Come stai, to je kako si? Stai bene, to je da li jesi dobro? Svaka ti časta, ko je tebe to naučio? Niko, ja sam bila u Italiju. Ja sam. I što si radila tamo? Ništa, ja sam kada sam bila mala sam bila u Italiju, pa sam došla ovde. A gde je lepše, tamo ili ovde? Ovde je za mene lepše. Kako se osjećate kada vas neko uvredi na nacionalnoj osnovi, verskoj? Niste mogli da birate kakvi ćete se roditi. Upućena uvreda, ružna reč, psovka, uvredit će svakoga, pa i ovu decu. Bude da dete bude i razočaran i bude malo i ljut i da roditelj mora da utiče i utiče na tome, na taj problem. Što deci tako kažu, to je romskog, da je Rom, da je prljav, da je takav, takav je. Male stvari čine ovu decu srećnom. Ne, samo od kerovi. Samo kuce voliš? Da. Kada ja i moj brat vozimo bicikli. Za njega i da igramo fudbal. Volim da se igram žmurke, vije i između dve vatre. Važno je vaspitati decu, svu decu. Kada svi budu vaspitani kako bi trebalo, uvreda, svađa, tuge će biti daleko manje. Ovo je naravno zadatak za roditelje. Jeste, to nije baš problem dece, to je problem u kući od roditelja. Roditelj treba da vaspitava svoje dete prema ostaloj deci, prema ostalim nacionalnim manjinama, s kim se sreću u školi, na ulici, u bilo gde. Da se sreće, to roditelju trebalo bi da utiče u pozitivnom smislu prema ostaloj deci. Uputite ovoj deci osmeh, uputit će ona vama. Ne skrećite pogled sa njih, ne smatrajte ih manje vrednim. Ne zaboravite, svi smo mi isti, samo nam se životi razlikuju.